Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Pratite emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Tamara Stojmirova. Moj prvi sagovornik ovoga jutra, profesor Dejan Vuk Stanković, politički analitičar. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Kako ste? Pa, kom si, kom sa, što bi rekli Francuzi. Malo umereno oblačno. Dakle, ne smeta mi, ne volim žegu, ali nisam baš ljubitelj ovog vremena. Nekako mnogo mi je toplo za ovo doba godine. Vidim, ima vetra i to je za mene pozitivan znak, jer ja volim kad se malo ovaj preveliki smog u ovom gradu raščisti, a kako da vam kažem, malo sam i meteoropata postao kako su prošle neke 40. godine i onda dosta zavisi moje raspoloženje od vremena. Danas sam pristojno raspoložen da možemo da imamo jednu, ja se nadam, korektnu i sadržajnu emisiju. Da, ja se nadam u ime našeg gledalaca koji, pretpostavljam, žele da čuju odgovore na mnoga pitanja. Naravno. Sa tim u vezi... A pitanja su vaša stvar. Da, jučerašnji dan obeležila je sramna odluka, evo kako to piše, recimo, Blic, da Matiji Bećkoviću ne daju da uđe u Crnu Goru, ali ne samo njemu, već i još... Mislim da je to nešto što će zaista ozbiljno narušiti, pa moglo bi se slobodno reći i pokvariti odnose između Srbije i Crne Gore. Mislim da ta odluka vlade Crne Gore da pravi spiskove ljudi koji su poželjni i nepoželjni po osnovu nekih političkih stavova, nešto što je zaista zabrinjavajuće i negde, što bi se reklo, i moralno i politički dekadentno. Posebno u svetlu činjenice da svi mi, i Crna Gora i Srbija, i ostatak regiona koji već nije u Evropskoj uniji, težimo ka tome da se približimo nekim temeljnim vrednostima Evropske unije i da postanemo njeni članovi. Jedna od tih vrednosti, zapravo ona koja je u osnivačkom aktu Evropske unije, je i sloboda kretanja kao i sloboda mišljenja i govora. Ograničavati nekom slobodu kretanja zbog korišćenja njegovog slobode mišljenja i govora u 21. veku je znak jednog ozbiljnog nazadovanja u pogledu demokratije i ja imam utisak da crnogorske vlasti bi trebalo dobro da se zamisle na tom odlukom, jer ona vodi ka antagonizaciji između dve države, ka kvarenju odnosa između dve vlade i unosi jednu vrstu nemira u odnose između građana dve zemlje. Znate, mi možemo živjeti u dve različite političke zajednice, ali veze između Srbije i Crne Gore su veze koje se uspostavljaju po porodičnim i drugim rodbinskim odnosima i tu ljudi često imaju mnogo veću vezanost nego što je vezanost koja proističe iz nekih političkih stavova koje možete imati u politici jedne ili druge države ili percepciji interesa vaše političke zajednice ili druge političke zajednice. Ja mislim da se time kvare prosto odnosi i međunarodima, uvodi se jedna vrsta distance. Kvare se, ako hoćete, i ekonomski odnosi, jer ne mali broj građana Srbije letuje još uvek u Crnoj Gori. To je uz Grčku verovatno jedna od omiljenih destinacija. Ne znam čemu to treba. Ja mislim da je opasno, onako generalno gledano, ako jedan pisac i dva, tri istoričara ili novinara predstavljaju problem za temelje neke države, onda ta država je na jako krhkim temeljima. Ako me pitate za neki zaključak toga, ja imam utisak da je ta država na mnogo krhkim temeljima. Ako smeta Matija jedan Bećković pesnik, može da... ako smetaju dva istoričara, Raković i Antić, i ne znam ko je četvrti. Mirović. Mirović, to je pravnik, ja mislim, neki, i profesor sa Fakulteta filozofskog na Kosovskoj Mitrovici. Ako jedan pravnik, dva istoričara i jedan pesnik ugrožavaju temelje te države, onda ta država treba da se zapita nad svojim temeljima. Ne zbog njih, nego zbog sebe. Najavljivalo se svojevremeno da će i patrijarhu Irineju biti zabranjen. To bi bio još veći nivo skandala, mada i ovo prevelik skandal. Pa, znate šta, kad neko krene stramputicom, on sa te stramputice teško može da se... On sa te stramputice teško može da se zaustavi. I imam utisak da bi to bilo jako opasno. To bi još više iskomplikovalo odnose, radikalizovalo stanje tamo. E sad, ono što jeste činjenica je da uprkos takvim potezima crnogorske vlasti, a ima ih mnogo, ovo je jedan simbolički i realan koji
pokazuje jednu duboku distancu, gotovo jednu neverovatnu političku isključivost. Ima i drugih koji se tiču samog identiteta srpskog naroda u Crnoj Gori. Prosto 30% građana Crne Gore se osjećaju kao Srbi. Možda čak i više, ali zvanično je tako. Mnogi od njih govore, čak i oni koji se deklarišu kod Crnogorca, tvrdi da govore srpskim jezikom, što je lingvistički apsolutno tačno. Postoji sličnost, recimo, srpskog i hrvatskog jezika koja je na 90%, što se smatra su to potpuno srodni jezici. Dakle, a da ne govorimo o crnogorskom. Dakle, problem je u tome što ono što je dobra stvar je, dobra vest prosto, ako govorimo o sumornoj dimenziji srpsko-crnogorskih odnosa, je što nisu pokvareni odnos među narodom. Što još uvek nije napravljen taj antagonizam. Bez obzira na i priznanje Kosova i tu politiku potiranja srpskog identiteta, eliminaciju srpskog političkog faktora iz Crne Gore, loš odnos prema kolektivnim pravima Srba, još uvek ne postoji ta vrsta omraze. Još uvek to nisu perpetuirani stereotipi koji imamo jedni od drugima. I to je kod običnog naroda, govorimo o tome. E sad, to možda bude opasno i za samo Crnogoru. To polarizuje Crnogoru. Nije srpski politički faktor u Crnoj Gori zanemariv. I drugo, ovo loše izgleda, mislim, bez obzira na to što vam možda aplaudiraju u Zagrebu, Tirani ili u Prištini ili u delovima Sarajeva, u onim koje predstavlja Bakir Izetbegović, nisam siguran da to na dobro može da izađe po tu političku garnituru. Kažem još jednom, pouka iz svih ovih nemilih događaja je jedno pitanje. Kakvi su temelji države koju ugrožava jedan odličan pesnik, dva više nego solidna istoričara i jedan pristojan profesor Filozofskog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici. Ja imam utisak da su temelji te države mnogo krhki, a da je cena tih ljudi u moralnom i političkom smislu danas mnogo veća nego što je to bio slučaj pre nego što su ih zabranili. A juče su našim medijima moglo čuti u više navrata da su im nekako draže komšije, tačnije oni koji dolaze iz njihovog komšiluka, misleći na Haradina i na Tačija. Sad, da li možemo uopšte da razmišljamo negde u tom pravcu? Da li je to... A to je pravo pitanje za Crnogorce, nije za nas ovde. Nisam video da im zabranjuje dolazak. Pa onda iz toga mogu da zaključim da su im oni draže. Drugo, ne zaboravite, pre skoro 10 godina, velika podrška kosovskoj nezavisnosti je bilo priznanje Crne Gore, kao i priznanje koje je sledilo od Grujevskog, odnosno od Makedonije. Nije isto priznanje koje dođe iz regiona, iz neposrednog susedstva i priznanje koje dolazi iz nekih dalekih ostrva koja teško možete da nađete na mapi ili iz neke afričke države. Naravno, svako je važno. I važno je što se danas povlači priznanje jednog Lesota ili što se povlačilo priznanje Surinama, simbolički je važno u toj borbi za Kosovo koja će očigledno jako dugo da traje. Ali priznanje, taj podsticaj koje je kosovska nezavisnost dobila odlukom vlade Mila Đukanovića da je prizna Kosovo kao državu, je bilo zaista veliko i veliki je to udarac bio prema Srbiji. U ostalom bio opozvan i ambasador Crne Gore, gospođa Vojvodić, ona je bila opozvana iz Beograda zbog jednog takvog čina, pa su onda opet odnose i nekako popravljali. Ali nikako da se to dovede na neku razumnu meru. Ne živimo u istoj državi, dobro, odvojili smo se. Uzgled budi rečeno, znate, manje od 3000 glasova je odlučilo o kraju zajednice između Srbije i Crne Gore. Nije odlučila ubedljiva većina, kao što je to bio slučaj, recimo, na referendumima u Sloveniji ili u Hrvatskoj, kada ste imali preko 90% ljudi koji su želeli da žive u samostalnim državama. Ovde je 3000 glasova, iako je Crna Gora mala, to nije neki značaj, manje od 3000 glasova odlučilo, 2700. Dakle, i tu je, ali ajde, kad je već to priznato kao država, kad je to konstituisano kao država, pa ne moraju ti odnosi da budu takvi da u jednom regionu sa poremećenim odnosima budu jedni od najgorih. Možemo li, profesor, da napravimo paralelu između našeg odnosa sa Hrvatskom i našeg odnosa sa Crnom Gorom? Ima li tu sličnosti? Sve više se prave preduslovi da to počne tako da izgleda. Sa tim uništavanjem srpskog identiteta
u Crnoj Gori sa ovakvim represivnim gestovima, sve više to počinje da liči na odnose sa Hrvatskom. Naravno, Hrvati su ipak u negativnom stavu prema Srbiji, da ne upotrebi možda neku precizniju reč kao što je mržnja. Ipak su Hrvati u tom pogledu uzorni. Tu se negde izjednačavaju sa Albancima, ali Crnogorci idu koracima od 7 milja ovakvim postupcima da se približe Hrvatima. Nije to, da se razumemo, kada vam je Hrvatska uzor u mržnji prema Srbima, nije to ni tako lako da dostignete. A bojim se da... Ako se mnogo potrudite... Ne, bojim se da ovim udarničkim postupcima oni to rade onako dosta sistematično i kao da imaju neku vrstu uzora, pa možda čak i savjetnika kako da se ponašaju prema Srbiji. Ponavljam još jednom, za mene je skandalozno da jedna država koja pretenduje da bude članica Evropske unije, koja je članica NATO-a u krajnjoj liniji, da ona se trese, figurativno rečeno, zbog dolaska 4 čoveka na neku proslavu koja ima više simbolički karakter nego što je sad to neka osnova za neku, ne znam, nijakakvu političku mobilizaciju. Pa ako je to demokratski uređena država, sva pitanja će biti rešena na izborima. Ako je to država koja uvažava principe Evropske unije, pa svakome će biti dozvoljeno da pređe granicu i da kaže šta misli. Znate, ako je Srbija zabranila ulazak nekih građanima Crne Gore, to su ljudi lica sa poternice. Koliko sam ja video u novinama informaciju, jeste zabranjeno. Zašto? Pa zašto je Beograd postao mesto obračuna tih klanova. I naravno da će policija da zabrani svim sumnjivim licima ili onima koji su povezani sa njima da ulaze u Srbiju. Neće Srbija da uvozi kriminal iz Crne Gore, ajde uvezamo nešto što valja odande. Kriminala ima dovoljno da bismo uvozili, nažalost. Ovde, s druge strane, reakcija je dovoljno oštra da se Crnogorci zapitaju, dobro je što se ne pravi ovde histerija, slične one u Crnoj Gori. Jer to sve mora u jednom trenutku da legne. Sve će to da se ispegla. Grozno je da će se sad pojaviti, pre ili kasnije, ja ne znam tačno termin, ali pojavit će se neko iz Evropske unije ili iz nekog drugog međunarodnog foruma koji će držati nama lekcije oko toga kako izgledaju, ne znam, konteksti uvažavanja ljudskih prava, slobode govora, ne znam, nija kretanja ljudi, pa će se to staviti u neki izveštaj, eto, neki ljudi ne mogu da odu. Mislim, ne treba to u ovom regionu, on je onako zasićen sukobima. Ja ne znam šta nekome smeta, ne znam, Pangirik, neki Matije Bećković od 5 minuta. Možda ga slušaš, ne moraš da ga slušaš. U krajnjoj liniji, to je demokratija. Mislim, pričali smo, ja mislim, prošli put o tome. Kad imate raznovrsnost u pogledu stranaka, u pogledu televizijskih kanala, novina, nedeljnika, ne znam nija čega, pa ne morate, ko vas tera da gledate, ne znam, naš razgovor. Ne moram ko će gleda, ko neće. Ne gleda drugi. Ili ne gleda nešto drugo. Isto tako, koga obavezuje Matija Bećković? Pa možeš pričati što hoće. U krajnjoj liniji, mislim, ovo je uvođenje verbalnog delikta, korak unazad, vraćanje u ona vremena političke podobnosti, verbalnog delikta, osuđivanja ljudi zbog toga. Drugo, znate, drugo je vreme. Ne možete vi da primenite direktnu represiju. Možete fizički da ga sklonite. Ali to je informacija koja je sada svuda po regionu razasuta. Njemu je podignuta, ako hoćete, pa moralna i politička cena, on je sad zabranjeno voće. Šta je primamljivije, poželjnije od zabranjenog voća u ljudskoj prirodi? Pa malo šta. U ostalom je ona priča o Adamu i Evi, vam je ta priča. Nije ta priča slučajno takva. Ima se dopala reakcija Matija Bećkovića, imaju onako... Pa reakcija u njegovom duhu. Da, da, dobro izjave. Pa znate šta, čovjek je... U osnovi to je onako jedna ironična reakcija za koje stoji jedna duboka ogorčenost. Nije to, to je višeslojna reakcija. Čovjek je ogorčen time, on je, koliko ja znam iz njegove biografije, ne poznajem čovjeka lično, ali iz njegove biografije on je rodom iz Crne Gore. I vi ste čoveku čija familija odande zabranili da uđe u istu tu Crnu Goru, zašto se ne slažete s njegovim političkim uverenjima. On je opravdano ogorčen. Drugo, on nije bilo ko. On je jedan od najvećih, ako ne i najveći pesnik naroda u kome mi živimo. Šta god mi misli o njegovim političkim stavovima, kakve god mi stavove drugačije imali ili drugačije argumente
njegova umetnička dostignuća su njegova umetnička dostignuća i ona su pečat u kulturi ovog naroda i ona nadilaze tu vlast koja mu je zabranjivala bilo šta u životu, a zabranjivale su mu i vlasti u Beogradu, evo vidimo sada i u Podgorici. Dakle, to je ozbiljan skandal i znak da ta država pokazuje vrlo jasne nedemokratske tendencije. Stavljamo tačku na ovu temu. Jeste, ali to važno, to je ta ključna tema. Jasno. Ja mislim i jučerašnjeg dana. Jer zadire i u regionalne odnose i u status demokratije u ovim državama u kojima živimo. Osim toga, juče i prethodnih dana priča se o naslovnoj strani ilustrovane politike, koja je takođe podelila javnost, čini mi se. Neki kažu da tekst uopšte nije sporan, da zapravo i nije toliko oštar. Ja moram da priznam. Niste pročitali, jel? Ne, ja moram da priznam da nisam znao da uopšte ilustrovana politika izlazi, jer ja sećam tog lista iz 80. godina kad je išao uz one TV reviju, Tempo, ne znam, to su bile neke od retkih TV novosti. Nisam znao da to uopšte izlazi. E sad znate. Sad znam da to izlazi. Ja mislim da nisam držao ilustrovanu politiku od 35 godina. Dobro. A onda sam na internetu video, na internetu sam video tu naslovnu stranu. Mislim da se tu pretaralo u toj naslovnoj strani sa tom porukom. Žestoka je poruka. Ne čudi me ostavka gospođe Vasiljević iz upravnog odbora. Mislim da je to jedan moralan i profesionalan čin. E sad, da li ćemo metaforičku i shvatati pse kao puštene ili ne kao puštene, to je pitanje pomalo i dobrog ukusa. Ja lično sam protiv takvih reči, ali moram da primetim da je bilo naslovnih strana koje su šokantne bile, a koje su bile uperene i protiv aktuelne vlasti. Znate, šokantna je naslovna strana u kojoj vi Srbiju poistovećujete sa najzloglasnijim logorom kakav je bio Auschwitz. I to je bila naslovna strana NIN-a. NIN ima ipak mnogo veću težinu nego što ima ilustrovana politika, koja verovatno je novina simboličnog nekog tiraža. Ali poruka ta da ljude identifikujete kao pse je poruka koja je za svaku osudu. Ja mislim, to je nedostatak dobrog ukusa. E sada ima nešto drugo. To je sigurno metafora. Ali ima mnogih koji u svojim tekstovima, koji su kritički intonirani, ne vode računa ni prema istini, ni prema krivičnom zakonu, ni prema nekim temeljnim demokratskim vrednostima. Mislite na ovaj tekst ili na neke... I na taj tekst, koji je, ponavljam još jednom, ispod svakog profesionalnog nivoa, i jeste tekst za osudu, i jeste tekst koji podiže temperaturu, i jeste tekst koji antagonizuje još više i onako polarizovanu javnost. Ali skrećem pažnju da se taj tekst dešava u kontekstu medijske slike, medijskog pejsaža, u kome i u aktuelnoj vlasti možete svašta da pišete. Vi možete da kriminalizujete i šefa države, i njegovog sina, i njegove saradnike. I brata. I brata, i koga god hoćete. Jeste. Dakle, nije to uopšte problem sa vrlo, vrlo problematičnim, gotovo nepostojećim dokazima, da vodite kontinuirane kampanje protiv nekoga. E sad, naravno, što bi rekao narod, tukne luk i druga strana će odgovarati. Ovo što je urađeno sa ovim psima na naslovnoj strani je strašno i nepotrebno, ali neki novinari kada pričaju ili pišu, posebno po društvenim mrežama, to liči na lavež besni pas. Ja moram da primetim, recimo, da predsednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije, gospodin Lekić, često je sklon prejakim rečima na račun bilo koga komu se politički ne sviđa. Dobro. I to liči na lavež besnog psa. Ne zaboravite da i predsednik Nezavisnog udruženja novinara Vojvodine se proslavio sa jednim, gospodin Sedinović, se proslavio sa jednim tekstom u kome je Srbiju identifikovao sa islamskom državom. Znate šta? U sve kritičke opaske na Srbiju 90. godina, to je apsolutno neuporedivo s tim. E sad, kad neko upotrebi tako jaku reč, kada jednu političku i religijsku fanatičnu grupu poistoveti sa Srbijom, pa izvinite, onda neko može da posegne i za ovakvim
metaforama kojima nije mesto u javnom govoru. Ja otvoreno kažem, ne branim, pokušavam da objasnim kako funkcioniše taj mehanizam. To je mehanizam uzajamne razmene animoziteta, u kome je apsolutno dopušteno da svako o svakome svašta kaže. I onda je sve relativno. Svaka vrednost je relativna, svačiji dignitet je relativan. Svakog možete da napadnete i da to ostane bez ikakvih posledica. Onda ni jednu društvenu temu ne možete ozbiljno da analizirate. Mi sad pred sobom imamo tu ozbiljnu temu u odnosima s Crnom Gorom. Jer nisam video zajednički stav političkih subjekata po tom pitanju. To je ozbiljna tema. Nas čeka priča o Kosovu, koja pitanja da li je u nekom finalu ili ovo sad neka faza. Mi nemamo ozbiljne debate o tome. Mi imamo te, ne znam, saznanja da je ovaj ono, da je onaj ono, ali ništa još na horizontu nemamo kao da kažemo, evo, mi predlažemo ovo, mi predlažemo ono, mi predlažemo ono. Znate, jedan nedeljnik u Srbiji, nedeljnik Vreme, kad je predložen unutrašnji dijalog, u avgustu mesecu 2017. godine, znate šta su stavili na naslovnu stranu? Simbol grada Briša, to je onaj dečkić koji piški. I naslov za pišavanje javnosti. Pa čekajte, imate pred sobom kosovsko pitanje kao uslov svih uslova da se konstituišete kao država i nastavite integraciju u Evropsku uniju. I sad vi na poziv predsednika, koji u tom trenutku dobio ubedljivo izbore, pričate da je poziv na dijalog za pišavanje javnosti. Pa, nemojte onda se čuditi mnogo ovakvim naslovnim stranama. One su, ponavljam još jednom, apsolutno neprihvatljive. Ali se može objasniti mehanizam kako to funkcioniše. Prosto, mnogo smo duboko ogrezli u omraze i u podele. I to mora se smiri. Ako se to ne smiri, ako nastavi se kontinuitet u ovom, ode mas u propast, da citiram jednu narodnu izreku. Mnogi su jedva dočekali juče da kažu da ilustrovana politika je u državnom vlasništvu, ali evo i sam predsednik je osudio krajnje pisanje ilustrovane politike. Ne, pazite, ali to što je nešto u državnom vlasništvu ne znači da uređuje predsednik. Da sad sedi, da uređuje, ma ne predsednik, ili bilo ko drugi. Dobro, znate, kažu, on se pita za sve, tako kaže opozicija. Pa dobro, ako oni tako kažu, ja šta sad ja treba da kažem, da se on ne pita za sve, pa ne znam, ne znam da se pita za sve ili se ne pita. Evo da vam iskreno kažem, meni ta fantazija o tome da se Vučić priča za sve, delo je praktički nemoguće, jer koliko god onda budam 24 sata, toliko stvari se dešava u jednom kompleksnom društvu kao što je ovo, da on možda i da hoće da sve zna i da u svaku stvar, ne znam, na svaku stvar na koju misli da treba da utiče, da on to ne bi mogao. Dakle, nemoguće je da se on pita o svemu, a još manje verujem da se bavi, ne znam, ilustrovanom politikom. Ne znam šta mu stiže u press clippingu, ne znam mu stiže uopšte ilustrovana politika. Mislim, ne radim u predsedništvu, pa ne znam. Ali kažem, ne verujem da recimo direktno stoji on iza toga. Ili bilo ko u njegovom okruženju, u krajnjoj liniji, njegova savjetnica za medije koja pregovara sa udruženjima novinara Srbije. Pa ona je se povukla iz tog nadzornog odbora. Zato što je sama napisala u obrazloženju da ne može da utiče na tu uređivačku politiku. Pa ako ona kao ipak blizak saradnik ne može da utiče na uređivačku politiku, dakle neko sam to radi. Ko to radi, pa neka se bave time oni koji vode celu tu priču. Ja ne vodim tu priču. Ja samo konstatujem da je taj tekst nastavak jednog kontinuiranog procesa razmene animoziteta koji je radikalan, koji je opasan, koji deli društvo, koji javnu arenu pretvara u jedno žarište sukoba. To može da traje. Kao što vidite, traje. Reprodukuje se iz dana u dan, očigledno difuzno širi, zahvaljujući i nekim tehnološkim mogućnostima o kojima smo pričali prošli put. Zašto to tako izgleda? Da li je to samo u Srbiji? Pa nije. Imate i u Sjedinjenim Američkim Državama, otkada je Trump postao predsednik, non-stop kampanju protiv njega. Isto tako uzvratnu kampanju ovih drugih koji ga brane. Takav je svet danas, duboko antagonizovan. Ako od nas nekako sve to dođe do izražaja i ogoli se nekako, deluje pornografski suviše. Da upotrebim jednu metaforu, pornografski deluje, jer ovako je naslovna strana je šokantna. Ko što je šokantna bila naslovna strana sa Auschwitzom ili sa tim zapisivanjem javnosti ili već. Mogu da vam nađem primjera ti koliko god hoćete da sam znao da vas to zanima, da ono bi vam čak i ilustracije toga, pa da prođemo da vidite kako stoje stvari
i na jednom i na drugom polu realno, polu te medijske scene. Uzgred budi rečeno još jedna stvar vezana za to. Kao što političke partije imaju žestoke sukobe u Skupštini, što nije neprimereno nekom demokratskom poretku, tako i mediji u Srbiji su manje više u nekom ratu svih protiv svih. Dobro. Što za tržište, što za određene političke stavove. I to vam je isto tako slika Srbije. Je li to regularno? Evo, sada svi kažu, vrlo je vidljiva ta podela. Nikad nije bilo vidljivije da su ove novine, ove ili one tamo za opoziciju, ove druge su za vlasti. Nikad nije bila izraženija ta podela. Da li to zapravo stoji? To je deo nekog našeg ambijeta. Da li je regularno ili nije, tezično jest. Jako je teško u državi u kojoj nema neko veliko iskustvo s demokratijom doći do nekog stanja koje možete koristiti kao, ajde da kažem, kriterijum za, kako da kažem, upoređivanje toga. Mi smo tek 27-8 godina u procesu obnove višestranačkog sistema. Da biste vi stavili neke stvari na mesto, ipak su to procesi koji traže određeno vreme. I to su evolutivni procesi. Izlazi svašta i po novinama na zapadu. Nemojte, evo u Americi, mogli ste pročitati informaciju, napravljen je kiosk gde možete kupujete samo fake news novine. Dakle, samo novine koje se bave izmišljenim. Znate, Amerika vam je primjer demokratije par excellence. Dobro. Imate Trumpa koji preko Twittera dođe i kaže u poslednjem intervju Lemon sa CNN-a je, pazite, LeBron James, to je čuveni američki košarkaš, kaže taj Lemon, Ron Lemon je, kaže, prvi put izgledao kao pametan, zahvaljujući LeBronu Jamesu. Sad, zamislite šta on misli o tom Lemonu i šta misli o LeBronu Jamesu, a obojci su kritičari njegove politike. Dobro. Dakle, zamislite kako su predsjednik, jeli, najdemokratskije zemlje na svetu, po znacima navoda ili bez, kako ko hoće, tretira ljude koji su njegovi kritičari. Pa šta očekujete od Srbije koja je imala u prvih 10 godina višestranačkog sistema rat i autoritarni poredak Slobodana Miloševića kao svoj kontekst i sankcije i Amerike koja ima tradiciju demokratije 3 veka. Ako to tamo može da se kaže bez problema, pa šta sve onda ovde može da se kaže? Ovde su letele glave, jel? I još uvek, nažalost, mogu da lete u nekom našom neposrednom okruženju. Pa šta možete očekujete u takvom nekom ambijentu koji ni po, ajde da kažem, tradicijama koje imamo, ni po sadašnjem rasporedu političkih aktera, nije takav da vi možete da očekujete neku prisutnu, mirnu, staloženu debatu u kome će različitosti biti normalne. Znate, mnogi ljudi shvataju zastupanje političkih stavova ako da vi imate nešto lično protiv njih. I vi ne možete da izbegnete, da pomenete nekad nekog autora, nekog teksta, neke Twitter poruke, nekog intervjua. Ne možete da ne kažete, ne znam, na naslovnoj strani Danasa je ovo, zašto je to ta novina. Dobro. Ali kad to kažete, onda oni kažu, vidi, ovaj vodi kampanju protiv nas. Ne, ja komentarišem, ne znam ono što je tu, možda stoji bilo koja druga novina, kažem. Ali, kako kažem, kod nas imate i taj element, ako hoćete, kod medija. Taj element komercijalizacije. Ništa ne prodaje novinu kao dramatizacija i to isticanje nekih trivialnosti u prvi plan. Imate sajtove, novine, koji su obave prenošenjem onoga što dešava u reality programu. Zašto? Pa ljudi zanimaju reality programu. Šta sad? Oni moraju nečega da žive, jer ti ljudi kupuju te novine. I to vam je ta vulgarna strana kapitalizma koja se prenela na medijsku sferu. Siromašno smo društvo, novina mora da se proda da bi ljudi mogli žive od toga. Vlasnici kapitala hoće vrate svoj kapital. I to vam je ta dimenzija takođe koju imate. Dakle, i komercijalizacija, i dramatizacija, i ulazak u sferu dnevne politike, u pretvaranje novina prosto u dnevno-političke subjekte. Sve imate to. A to vam je demokratija u nastajanju. Demokratija, pazite, može da ima i svoje loše lice. Ima jedna metafora koju je Platon koristio,
a to je da je demokratija kao onaj plašt u najrazličitijih boja. Dakle, sve može u demokratiji da prođe. Kad su svi jednaki, kaže Platon, sve mogu ljudi da zastupaju. Dakle, relativizam i jednakost mogu da idu jedni s drugima. I oni pokazuju sve nesavršenosti ljudskog roda. To im je napisano pre 2500 godine. Što mislite da se nešto mnogo promenilo ljudska priroda te 2500 godine? Pa nije. To je čovek koji je pratio raspadanje atinske demokratije. I zamislio idealnu, imaginarnu državu, zašto mu ova nije odgovarala. Ovaj video u njoj nešto dekadentno. Dakle, ja vam opet kažem, sve su vam to nesavršenosti ljudske prirode koje isplivavaju u uslovima u kojima mi živimo. Mi nemamo završena pitanja državnog karaktera. Da mi sad hoćemo, ne znam, pristojno društvo, demokratiju, ma jo, mi smo poluincidentna država. Recite mi, li imate vremena da pratite prenose iz Skupštine? Ne. Ne, ja u ovom trenutku nemam vremena da pratim prenose iz Skupštine. Nikad, pravo da vam kažem, osim u početku višestranačkog sistema 90. godina, nisam to posebno pratio. Ja mislim da je prevelik ustupak političarima i politici generalno to što je drugi kanal javnog servisa rezervisan za to. Ja mislim da treba da se kao u drugim državama otvore parlamentarni kanali, a kada je neka važna debata da se eventualno to stavi na javni servis, lepo parlamentarni kanal, pa ko voli neka gleda Skupštinu, mislim da se tu sprečavaju ako hoćete i kreativni potencijali javnog servisa. To je neki recidiv 90. godina. Mi živimo u potpuno drugačijim okolnostima i mislim da bi bilo bolje i da bi, ako hoćete, ta rasprava bila i pristojnija, da nisu upaljene kamere. Jer mnogi, zbog toga što su upaljene kamere, nekim svojim verbalnim ili praktičnim incidentom hoće da skrenu pažnju na sebe. Znate, ima ono što se u psihologiji zove kompleks Herostratove slave. Herostrat je bio Grk koji je teo po svaku cenu da ostane upamćen u istoriji. Znači šta je uradio? Otišao je pa je spalio hram u Efesu. E tako imate i poslanike koji hoće po svaku cenu da ostanu upamćeni u vreme svog boravka u Skupštini ili da se istaknu tog dana, pa su spremni da urade svašta. I u tom kontekstu moguće su različite verbalne egzibicije, različiti napadi koji nemaju ili imaju osnova. Evo, pre dva dana bio je ovaj napad na ministra Ljajića od strane opozicionog poslanika Šešelja, koji vam pripada tom miljeu. Želje da se u okviru kampanje koja se sad dešava za izbore za nacionalne zajednice stvori negativna slika o jednom političkom akteru. Da li je on uspeva u tome, obzirom na to da dosta se pažnje posvetila ovoj temi i ovim optužbama? Pa znate šta, optužbe su ozbiljne, a Ljajić je na ozbiljnom mestu u vladi. I dobro je što je ministar policije jasno rekao, mi nemamo nikakva saznanja da je gospodin Ljajić u bilo što umešan i time je stavljena tačka na mogućnost da to što se tvrdi je tačno. Da, i predsednik je juče izjavio, on će ostati tu gde jeste. To je politička dimenzija toga. Druga dimenzija toga je naravno što je sad stvoren jedan negativan predznak kod jednog dela građana, što znači da je ta provokacija politička zapravo i napravljena s ciljem da se smanje Ljajiću šanse da napravi rezultat na ovim izborima za nacionalne zajednice u Raškoj oblasti. Mislim, to je deo politike, deo parlamentarizma. Ja sam rekao, u demokratiji mogu da isplivaju sve nesavršenosti ljudskog roda, kao što demokratija možda istakne i vrline koje postoje kod ljudi. Bilo moralne, bilo ove intelektualne. Ali stvar je samo kako vi tu demokratiju koriste. Koji sve u životu? Ova čaša može da služi da pijete vodu i da vam proizvodi, recimo, dobro, obično je, ali nekome možda bude lepa. Ovu čašu možete pretvoriti u ubistveno oružje. Zavisi samo što su vaše namere. Možete polomiti da zadavite njega. Dakle, to je, kažem vam, stvar vaše odluke. Da li ćete demokratiju koristiti tako da istaknete prednosti koje nosi taj sistem, jer ćete demokratiju da koriste tako da pokažete sve mane ljudskog roda. Je li više zloupotrebljavamo ili koristimo njene pozitivne strane? Ja mislim da ne bismo stigli ovde dok li smo stigli, a imamo mnogo otvorenih problema, jako malo vremena i skromne resurse, između ostalih zbog toga što zloupotrebljavamo demokratiju. Jer ovde se demokratija u velikoj meri zloupotreblja. Evo, videli ste te kampanje različite koje se vrše. Dobro. To vam je to.
To je perverzna vrsta korišćenja slobode govora i mišljenja u uslovima u kojima nemate kredibilne institucije da sankcionišu bilo političke aktere, bilo neodgovorne novinare. Jer šta se dešava kad neko objavi neku neistinu? I čekate dugo vremena da se utvrdi šta je istina u tom slučaju na sudu. I obično, čak i kada dobijete presudu, taj prvobitni utisak koji je neko negativan stvorio vama, on ne može da se... Teško da ćete promeniti. Ima Duško Radović, ja mislim, napravio. Šta vam je kao demanti? Demanti vam je kao kad neko uzme pa onaj jastuk rasuje sa vrha Beograđanke i pobaca, a demanti je kada dođete pa to skupljate. Pa taj jastuk ponovo kao sastavite. E, tako i vi. Znači, vi dobijete prvo etiketu, prvo vas neko napadne, prvo vas neko popljuje, pa onda vi posle toga kao aj skupljajte delove sebe koje je rasparčano dok to ide i pokušajte nešto tako. To je to. Da. Evo, da se dotaknemo malo i priče o opoziciji, obzirom na to da se negde prožima kroz sve ove teme. Vaše mišljenje... Šta je zapravo opozicija? Imali je danas? Imali prave opozicije danas? Imate opoziciju. Opoziciju možete definišati kao sve političke partije koje glasaju protiv predloga vlade u Skupštini i u javnosti iznose stavove koje su suprotne onim stavima koje zastupa vlada. Dakle, to je definicija opozicije. Pa od definicije idemo. Dakle, imate opoziciju u Srbiji. Kako nemate? Dobro. Šta je pitanje u pogledu opozicije? Pitanje u pogledu opozicije... Imate svih vrsta opozicije. Dakle, imate i ovu evroreformsku, imate ovu nacionalno-konzervativnu, imate ovu radikalno-desnu opoziciju. Znači, imate sve vrste opozicije. E sad, opozicija je prilično dezorganizovana. Gledate šta rade. Mislim da prave ponovo jednu grešku, a to je da izbjegavaju izbore. Koliko sam shvatio, učestvovaće samo u Lučanima, neće učestvovati u ovim drugim mestima gde treba da budu raspisani izbori za 16. decembar. To nije dobra poruka građanima. Na svim izborima do sada su učestvovali, sada obnavljaju tu priču o bojkotu, to je isto po mom mišljenju pogrešno. Jer treba prihvatiti pravila igre i da se u okviru njih snađete i pokažete šta je vaš kvalitet u odnosu na ove sa kojima se takmičite. Previše lidera u jednoj koaliciji, ako mislite na koaliciju Zajedno za Srbiju, ja mislim da uvek treba postoji jedan i više njih koji su saradnici. Mnogo je stranaka, ako hoćete, ja lično bih više smatrao da je smisleno da se napravi jedna veća stranka koja bi imala i dovoljne infrastrukture i neke nove ljude. Dobro. Mislim da opoziciji fale novi ljudi. Ako mene pitate, ovi svi mi liče na nekadašnje fudbalere ili sportiste koji su osvajali medalje pre 10 godina, a sada bi opet da uđu u takmičarski ritam, a prosto prošlo je vreme. Meni, najbrže rečeno, to izgleda tako. Ja ne volim to, ovi su lopovi. Ja to kad dobiju presudu da su lopovi, onda ću o tome da pričam da li su lopovi ili nisu, ali, kako vam kažem, meni oni sa tog nekog političkog stanovišta deluju kao igrači koji su odigrali svoje. Pošto sam ja analitičar, ja pratim dinamiku političkih procesa, pratim stanja rejtinga, kad god pogledate neko ispitivanje javnog mnjenja, vi vidite da je prednost vlasti mnogo velika u odnosu na njih, dakle... Dobro, ali opozicija ovo kaže, mi smo druga... Da, ne, oni kaže, ne kažu to. Bare meni nisu rekli, ne znam. Nisu još, jel? Nisu, da. Sad će početi... Ali posle vam dolazi Borko Stefanović, pa ću njega pitam, ne znam šta će... Da, mislim da su naručene istraživanje, ja mislim da misli. Dobro, ali ima toga? Da neko naručuje istraživanje? Pa ima naručuje. Ne, pazite, ja nemam agenciju za istraživanje javnog mnjenja, pa ne znam, ali sigurno je da i opozicija i vlast rade stalno istraživanje javnog mnjenja. Ja ne verujem u neki veliki promotivni efekat tih istraživanja. Čak i da neko to naručuje, to malo koga opredeljuje. Dobro. Jer, pazite, najbolje istraživanje javnog mnjenja su izbori. I tu nema greške. Drugo, istraživanje javnog mnjenja su pogrešiva. Vi istražujete mnjenje, šta znači mnjenje? To je prolazno mišljenje. Utisak koji neko nekom ima, pa utisak se menja iz minuta u minutu. Iz sekunda u sekundu. Znači, danas mislimo ovo, sutra mislimo ono. Nekada bi, recimo, čovek kada gleda programe partije, mogo da kaže iz programa jedne bi uzeo jedno iz programa druge, drugo iz programa treće. Nemam neku partiju koja u potpunosti mene
u političkom smislu zadovoljava. Pa onda glasa za ono što u datom trenutku smatra najbitnije. Da li ima naručenih anketa? Pa verovatno ima. Da li ima praćenja od strane ozbiljnih političkih aktera stanja? Ima. Dobro. Da li ima sistematskog praćenja? Ja mislim da retko ima, ali da ga ima. Da li ima pravilne upotrebe nalaza istraživanja javnog mnjenja? E, to možemo o tome da razgovaramo kad budemo videli kampanje. Dobro. Jer ta istraživanja, ako imaju neki smisao, ona se rade da biste vi pomoću njih usmeravali kampanju tako da pridobijete građane. Prosto prepoznate ciljnu grupu na koju možete da utičete, prepoznate što tu ciljnu grupu zanima i onda na osnovu toga možete da komunicirate adekvatno s biračkim telom. Dakle, da li toga kod nas ima? Ja mislim da nema onoliko koliko u savremenom svetu toga ima. Dobru kampanju ćete prepoznati po tome da je ona uspela da uspostavi ravnotežu između podataka, interpretacije tih podataka i političkih poruka, odnosno obrasca komunikacije sa biračkim telom. I to se naravno radi višeslojno, tu se rade i kvantitativne analize i fokus grupe i razni drugi elementi koji vam omogućavaju da vi prodrete prosto u način mišljenja prosečnog glasača. To je jedna vrlo interesantna i skupa igračka, nije to nešto što se radi na improvizaciji u ozbiljnim zemljama. I sad, naravno, imate i ovo, ove takozvane rolujuće uzorke, gde vi radite na dnevnom nivou, to imate na dnevnom nivou kretanje, koliko je koja poruka proizvela, kolike efekte. Znači, vi različite te instrumente imate za praćenje javnog mnjenja. Da li kod nas toga ima da se neko gurne malo sa kojim procentom gore ili ne, pa ima. Imate čak i narodne poslanike koji imaju svoje istraživačke agencije, pa su i kandidati kod Đorđe Vukadinović. On je bio i kandidat na izborima istraživač javnog mnjenja. To je, kako da vam kažem, interesantan način na koji se prikazuje sukob interesa. Dakle, ja se kandidujem i onda istražujem svoje šanse. Pa naravno da neću budem baš do kraja objektivan prema sebi kad to objavljam. Reću da prelazim. Da ne bi pokolebao one koji razmišljaju da li će glasaju za mene. Ali nezavisno, kako da vam kažem, nezavisno od toga, kako vam kažem, ima svega i svačega u tom svetu, koju svemu što ima svega i svačega. Naravno, ima i glasina mnogo. Da se odmah mi razumemo, ima i glasina, ima i fake news i tu. Koja je najveća zabluda u tom pitanju? Pa najveća zabluda je da pomoću kampanje možete da napravite dramatične političke preokrete. To je najveća zabluda medija, političara i istraživača javnog mnjenja, da postoji kampanja koja može da napravi dramatične promene. Uglavnom, kampanje mogu da promene koji procenat. A postoji ono što istraživači ne mogu da uhvate, a što unosi neku vrstu pometnje na političku scenu. Imali ste dva primjera toga u istoriji našeg, tri primjera u stvari u istoriji našeg višestranačkog sistema od 5. oktobra. Jedno je kad je ušla stranka Srpskog jedinstva u parlament u vreme DOS-ove prevlasti u Srbiji 2000. godine. To niko nije očekivao. Oni su se organizovali i ušli u parlament. Davno su gradovci to zabranili. Palma je naslednik toga. Drugo je Bogoljub Karić 2004. Svi su ga pocenjivali, on je došao skoro do 18%. Dakle, to je prosto. I treći je Beli. Donekle i pokret Dosta je bilo. Jer on je išao po modelu te Twitter kampanje 2016. godine. Oni su uhvaćeni bili, što bi se reklo, u tom nekom uzlaznom trendu, dobro koristeći internet, koristeći razočaranost opozicionih glasača tadašnjom opozicionom političkom ponudom, ali to je, kao što vidite, trajalo godinu dana, godinu i po dana. Dakle, imate te neke, ali to su stvari koje se ne predviđaju tako lako. Vi Belog, recimo, niste mogli da anticipirate tako lako kao fenomen. Vi imate prosto jedan deo ljudi koji su nezadovoljni političkom elitom, ali njega niste mogli da uhvatite. To da neko preko Twittera, recimo, uđe u parlament u Srbiji, to nije baš bilo zaočekivati da se desi tako lako i tako brzo, pa se desilo. I drugo, da se pojavi Karić koji ima imidž i tajkuna i čoveka koji je bio s Miloševićem i on u vreme kad je još uvek bila sveže
sećanje na to. I da on pobedi u to vreme predstavnika vlasti, Maršićanina, da ga ostavi 6% iza sebe, to je stvarno bio, ajde da kažem, neka vrsta uspeha. Ali sve ovo ostalo što se dešavalo, sve je bilo manje više predvidivo. Pa uzmite kao novinar, pošto ste pokrenuli jednu temu koja je jako zanimljiva, ona je čak zanimljiva i za neki širi dijalog među ljudima koji nisu strogo u politici. Uzmite pa upoređujte poslednjih nekoliko izbora projekcije različitih ovih agencija, pa ćete videti da tu nije bilo nekih velikih odstupanja. Bilo je naravno pritužbi. Bilo je pritužbi na to. I uvek ima pravo ko se gubi da se ljuti. Ali, iskreno govoreći, agencije su taj posao savladale prilično dobro u Srbiji i od, recimo, poslednjih nekoliko tih izbornih turnusa. Niko nije, recimo, na predsjedničkim izborima ni govorio o mogućnosti da bude ozbiljno i mogućnosti da bude drugi krug. I desilo se da je završena stvar u prvom krugu. Recimo, aj malo je Janković bio jači zato što je tad u tom trenutku izgledao kao novi kandidat, ovi drugi kandidati su posustali. Ali, to je to. Beogradski izbori, nije bilo iznenađenja. Republički izbori, 2014. 2016. nije bilo iznenađenja. Dakle, u poslednjih nekoliko ciklusa, ne možete vi, šta god misli o agencijama za istraživanje javnog mnjenja, ne možete vi ni jednu da optužite da je ona, ne znam, upropastila nekome šanse. Da, da, da. Ali znate šta, ako gubi ima pravo da se ljuti, pa ne, tako ima da... Pravo, da, ali pazite, imate taj argument koji se stalno provlači. Ne, možda toliko kada nije izborna kampanja, ali postoji to. Ja kažem, ljudi, pa to su stvari koje se matematički mogu upoređivati. Postoje statističke greške. Drugo, postoje nešto što je neuhvatljivo. Znate, ima jedna britanska poslovica o tim istraživačima javnog mnjenja koja kaže, istraživanje javnog mnjenja je fotografija trenutka. Znate, vi u jednom trenutku izgledate ovako, u drugom izgledate onako. U kom trenutku vas je neko uhvatio, tako ste izgledali, to je objavio. Možda u sledećem izgledate drugačije. Mnjenje je nešto nepostojano. I mnjenje je nešto što se pravi, nije neka datost. Ono se pravi kroz interakciju političara, javnosti, medija. Nije to tako jedna statična kategorija, to je jedna vrlo dinamična kategorija. Kod nas izrazito dinamična, u ovom vremenu u kome živimo, izrazito dinamična. Pa pazite, nije, da mislite ovu postmodernu inovaciju, ako hoćete, u komunikaciji s biračkom telom, da najmoćniji čovjek sveta, Donald Trump, komunicira prevashodno Twitterom. A ima konzervativno biračko telo. Pazite sad, koji je to šok za sistem? Koja je to, ajde da kažem, kako da vam kažem, koja je to promjena paradigme, kako bi rekli ovi koji se bave naukom. Dakle, promjena načina obrasca komunikacije. Pazite, ne konvencionalni mediji, ponekad konvencionalni mediji, televizija, i to intervju, recimo, Kitu Carsonu na Foxu, da se obraća svom biračkom telu, ne zanima ga uopšte ovo drugo. Mi pričamo kao Vučić ide na, pa ide, da, njega zanima njegovo biračko telo. I ova ide kod Kita Carsona, znači što Fox gledaju njegovi birači. Ne ide na CNN, koji gledaju liberalni birači. Na to idu demokrati, idu ovi koji su protiv njega. Idu publicisti, novinari, glumci, pevači itd. Ali on ide kod onih svojih. Zašto? Pa on njih hoće da dovede na izbore. Demokratija je takmičenje, ko više dobije. Dakle, i dinamično je, mislim, to je zanimljivo za analizu. Nije baš tako lako da podnesete to sve, psihološki i politički. Ali je zanimljivo za analizu, kada je to ovako iz neke meta ravni. Ali, kako da vam kažem, drugačiji je to svet nego što je bio pre 10 godina, pre 5 godina. Sledeće izbore imat ćemo inovacije u marketinškom i u komunikološkom smislu koje nismo imali do sada. Evo, vidjet ćete na američkim izborima. Pa onda taj trend krene. To se prilično lako kopira u savremenom svetu. Rekli ste, gospodine Stankoviću, da je najveća zabluda da kampanja može da promeni neki rezultat drastično. Pamtite neku kampanju na koju... Ne, rekao sam vam da postoje i neka iznenađenja koja niste mogli tako lako da uhvatite. Dobro. Koja ste mogli kasnije da objasnite. Ali ja ne pamtim kampanje koje mogu dramatično da promene. Moraju društvene okolnosti prosto se promene da bi se kroz kampanju stvari menjali. Moraju političke, naravno, pre svega prilike se promeniti. Jel pamtite neku kampanju nakon koja nije bilo optužbi i sa ove i sa one strane da je bila prljava? Ne, da se odmah razumemo.
gospođo Stojmirov, nikada neće biti kampanje posle koje neće biti pritužbe. Dakle, kogod da pobedi, kad god da se kampanja desi, nikada niko neće reći to je. Međutim, ono što kod nas izostaje, to su simbolički gesti. To je gest. Prvi koji je čestitao Trumpu je bila Hillary Clinton. Bila je prljava kampanja. Dobro. Podjednako prljava kao ovaj. Ako ne i prljavija za njihovu uslugu. To tamo nema greške. Povika na izborne uslove. Ajde da to stane. U redu, može neko da to radi. Nema nikakve probleme. Ali imate iskustvo, vi u Srbiji 97. su bojkotovali neke opozicijone stranke izbore. Dobro, da podsjetimo građane što se desilo. Pa bojkotovali su Koštunica, Đinđić. Su napravili front, bojkotujemo izbore. I bili su u principu na političkoj margini, da se nije desilo bombardovanje. Pitanje je šta bi sa svima njima bilo. Da bi se oni došli na vlast. Da su bila regularne političke prilike, verovatno bi doživali recimo sudbinu koju je doživao Srpski pokret obnove posle tih izbora ili koju sad doživljava negde Demokratska stranka. Dakle, to je, kako vam kažem, pravila igre su takva kakva su. Ja recimo nisam slušao da su radikali 2000. godina kad su gubili redovno izbore. Toliko mnogo pričali o medijima, regularnostima, neregularnostima. Da li neke stvari treba da se promene? Pa da, treba. Recimo birački spisak, pod hitno. Precizan. Dobro. Jasan. Da. To da. Recimo da. Da li treba se rešiti pitanje finansiranja stranaka u kampanji? Da. Apsolutno. Dobro. Tačno. Da li može da se izbegne to da državni funkcioneri učestvuju u kampanji? Pa ne može. Ne možete da zaključate državu dok traje kampanja. Dobro. Ali onda nemojte pričati o neravnopravnosti u medijskom prostoru. Pa ne može da neko, ne znam, izbegne susret sa Putinom ili Angelom Merkel zbog toga što je kampanja. Mislim, to ne može. Da li, recimo, treba da se odvoje lokalni i parlamentarni izbori? Da. Zašto je propuštena prilika da se to uradi? Zašto se tu ne ide na većinski sistem? Ja pitam to sve političke aktere. Ja bi, recimo, da sam došao na vlast 2000. godine, to kao političko pravilo igre uveo da lokalni izbori budu većinski, da znate za koga glasate u vašoj lokalnoj sredini, da nisu proporcionalni izbori i da ti izbori budu na dve godine od tih koje su, ukoliko nema vanrednih izbora, u odnosu na ove. Sa jasnim ovlašćenjima lokalnih zajednica i sa mogućnošću da razvijete lokalnu demokratiju. Da li treba možda više izbornih jedinica? Možda i treba. Da li treba veći cenzus za koalicije i stranke? Da. Ako ideš u koaliciji, 7% cenzus. Ako ideš samostalno 5% cenzus. Ti si se udružio, ovde ideš sam. Veći je rizik kad ideš sam nego kad ideš s nekim zajedno. E pa čekaj, da bi izjednačili rizike i samim tim šanse, ajde da promenimo to. Zašto mora onda imamo 4 stranaka u parlamentu? Amerika ima 2. Ima 309 miliona stanovnika. Što mi kao Srbija koja ima 7-8 imamo 110. Ajde to da... Ajde, može to se uozbiljiti? Nije to, to je 6 meseci reforma. Tu su zdravorazumske stvari. Zašto toliki broj poslanika? Ajde da omogućimo puno reprezentativno svih delova Srbije u Skupštini. Zašto 100 poslanika iz Beograda? I više. Može to, to sve može se promeniti. Dobro. Svi delovi Srbije zaslužuju predstavništvo u parlamentu. Ako to ne možemo tako, pa da napravimo dvodomnu Skupštinu. Pa da jedno bude Skupština regiona, drugo bude Skupština građana. I to vam je napredak u demokratiji. Može to se uradi. Zašto? Pa imate vi primjera u svetu da je to urađeno. Predstavnici nacionalne zajednice su rešeni u tom pogledu, imaju svoj prag, da imaju svoju prisutnost tu. Ali, recimo, nisu svi regioni u Srbiji. Hajde da uvedemo kao moralnu i zakonsku obavezu, recimo, poslanika da razgovaraju sa svojom bazom, svojim građanima. Ko to koristi? Ste napravili nekad neku, recimo, istraživačku emisiju, koliko poslanika u Srbiji, bez obzira na partiju, koristi priliku da komunicira s građanima iz mesta iz kojih potiče?
Nismo napravili, ali eto, dobrog predloga za neku narodnu emisiju. Pa ne, ne, ali to vam je put ka tome da napravite ozbiljnu demokratičku političku kulturu. Da recimo vidite koliko je poslanik deo političke elite u Beogradu koja vodi velike, koja se bavi velikim temama, a koliko je recimo spreman da ode da sasluša ljude koji glasaju za listu preko koje on ulazi u parlament. Gospodine Stankoviću, nažalost, nemamo više vremena, ali neke važne teme tek su se otvorile. Hvala vam na izdvojenom vremenu, zaista. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta.